A kako su preneli neki mediji, pozivi za vojne vežbe stigli su proteklih dana na adrese većeg broja stanovnika Novog Beograda, pa su se građani ovog dela prestonice i tekako uznemirili, ne znajući koji je povod za ovakvu vrstu obuke. Pokušali smo da saznamo imali razlika razloga za uznemirenje. Nekada je plavi koverat bio sinonim za korupciju. Međutim, plavi koverti koje donosi poštar izazivaju nelagodnost. U nekima od njih ovih dana su pozivi za vojnu vežbu. Ti pozivi nemaju nikakve veze sa bezbednostnom situacijom ili migrantskom krizom, već se radi o redovnoj praksi, kaže portparol Ministarstva odbrane Jovan Krivokapić. Niko nema razloga za bilo kakvu brigu. U pitanju je redovna aktivnost Ministarstva odbrane i Vojske Srbije i radi se o pozivanjima vojnih obveznika koji se nalaze u rezervnom sastavu na vojne vežbe. I to važi za osobe koje su služile vojni rok sa oružjem. Imam 54 godine, nikad u životu nisam bio pozvan u rezervni sastav, da li mogu da se nadam pozivu? Da. Svakako, kogod se nalazi u rezervnom sastavu Vojske Srbije, ima ratni raspored i mlađi od 60 godina može da očekuje poziv za vojnu vežbu. Mene mogućnost da na nekoliko dana ponovo obučem uniformu nije zaplašila, ali neke druge ljude jeste. Racionalni ili ne, razlozi za strah uglavnom zavise od starosne grupe, kaže psiholog Predrag Đorđević. Mlađa ekipa sa jedne strane verovatno strahuje od gubitka komfora, dok ova komfora, ove naše svakidašnjice, kakva je takva, ipak imamo utisak da je sami biramo i da smo pod nekakvom svojom komandom. A stari rezervisti, verovatno, i neki od njih imaju iskustva sa nekim akcijama rezervnog sastava, pa onda i na osnovu tog lošeg iskustva zaziru kada vide plavu kovertu. Jovan Krivokapić ističe da svrha obuke rezervnog sastava nije samo odbrana zemlje, već i elementarne nepogode u kojima su vojni rezervisti uvek imali značaj. Imali smo nedavno poplave koje su uništile Srbiju. Mi smo tada imali razrađen model pozivanja rezervnog sastava i na taj način imali bismo jednu dobro organizovanu, efikasnu celinu koja bi mogla da odreaguje u jako kratkom vremenskom periodu. Negativna hipoteka nekadašnje JNA, koja je zvala rezerviste na vojnu vežbu pa ih poslala na front, ostala je u amaneti današnjoj Vojsci Srbije. Mi na sve načine moguće promovišemo prave i dobre vrednosti, ne samo vojnika, nego uopšte prave vrednosti u društvu. To su zdravi patriotizam koji se zasniva na poštovanju različitosti i na ljubavi prema svojoj zemlji.